Я погрешил, Митя. Подержи я ногу. А язык? Зайбался. А не пуштено. Да те види, Мичо. Не, ко ће пере под? Мичо, види овде шта бака Рада има. Ја, бака Рада. Сте нормално? Ovo video ne može na YouTube. Šta ne može, a? Mićo? E, gledaj sad ovo. Mićo, jedini ti ja ništa nisam dao. Ja sam nisam dao YouTube krati. Aj sad poljubi i mamu i, i baku. Može, ali ja mislim da može i onaj prvi kraj sitno. A ne, ne, mišljamo sitno. A ne, naš. Zato biš jedno telju. Niš da imaš to stavno toga. Još te vozi po kuhinji. Je li gotovo, Mićo? Udam se da ovo. Je li mogu ja da hodam kroz ovo? Ne. Daj još na. Mićo, okej. Okay. To je gotovo. Daj mi. Pusti. Pusti. Čekaj. Čekaj, sad ću ja da ti otvorim. Čekaj, čekaj. Ajde, probiš malo. Neće, sad morate... Kako se mi pomogate? To kašika za ovo da probate. Nije, da sam salsu. To je to, Mićo. Nema više. Gle, ovo je. Ja mislim, stvarno je. I ja, gle u nos. Gle u... Mićo, da te vidim. Watch! Watch! Good boy, Mićo, bravo, watch. Ok, a to je gotovo. Nemoj mnogo da... Gledaj ovo, gledaj ovo. Da imaš, zato da sam. Nema više ništa, Mićo. Sad je već maltretiran. Ovako razbacaj i pomalo razmaži da pokrije. Nemoj da ti mnogo ode dole, Pavlo. Ok, ajde da bacim. Dobro, dobro. Mićo, dođi da te obrišim sad, vidi kakav ti je nosonja. Nosonja, kaži čao. Ma to će da siđe, klepimo ove, bre. Smrzno sve. On dalje njuško ošte gore neko.